Generale, sila ljuta, kad ti bude dosta rata, svrati kući 2 minuta, da svome sinu budeš tata. Uj, frizerko, vešta zverko, znam da kosa nije slama, ipak idi šetaj s ćerkom i ceo dan joj budi mama. Direktore, lepi stvore, okani se referata, hajde kući pot prozore, budi svoje deci tata. Sveć će malo da pričeka i s frizorom i sa ratom, dok se jedna sretna ćerka nagra sa svojim tatom.